Dvojica prijatelja, influenceri iz Belgije, na obali Crnog mora, sa povezima na očima i slušalicama. Kada smo videli da smo u Bugarskoj, pomislili smo, o ne, ovo je toliko daleko od kuće. Ovo je bio njihov početak povratka u domovinu, ali bez obezbeđenog smeštaja, prevoza i uspratnju kamera televizijske emisije Drop off. Posle Burgasa i Sofije prošli su i kroz Pirot. Dok putuju, upoznaju različite ljude koji im pomažu. Ljudi u Srbiji su veoma otvoreni i žele da nam pomogno. Jedna devojka nas je odvelo u restoran, upoznali smo i njene roditelji i proveli vreme sa njima, preporučivih ljudima da dođu u Srbiju. Barijera je neretko i jezik, ali se sporazumevamo rukama pokazujući i objašnjavajući ono što nam je potrebno. Učimo trikove kako da komuniciramo bez reči. Najbrže su pomoć do sada dobili za svega, kažu, nekoliko minuta. Da pronađu prevoz od mesta do mesta čekali su za sada najduže četiri sata. Upoznaju nove ljude, ali i različite kulture i gastronomiju. Uživali smo i u hrani. Imate neke, mi bismo u Belgiji rekli krukete, sa mesom i sirom, a probali smo i domaće piće, zove se rakija. Odlično je. Za povratak u svoju zemlju imaju 10 dana, a iz dana u dan njihovo putovanje prate i gledaoci VTM Go televizijske mreže u Belgiji. Dvojici prijatelja kamere nisu strane jer su svakodnevno aktivni na socijalnim platformama, ali ovo je, kažu, posebno iskustvo. Ovo je jedinstveno iskustvo, nepredvidivo putovanje, ali mi se dopada. I kind of like it. What are they saying? Pratimo komentare na mrežama. Neki ljudi kažu da nije trebalo ovo da radimo, drugima se dopada. Očigledno da ovo funkcioniše. Evo nas ovde, nastavljamo ka Nišu, Beogradu, potom ka Hrvatskoj. Do Belgije, uz nova poznanstva i iskustva, upoznaju sami, ali i gledaoce sa ovim delom Evrope, kroz specifično putovanje dugo oko 2500 km.